Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije povodom utakmice Spartak Voždovac Zmajevi u ravnom kolu idu u Suboticu. Očekivanja pred meč izneće pre svih šef stručnog štaba Ilija Naslovci. Izvolite. Dobar dan svima, da se zahvalim što ste došli. Utakmica za nas posle reprezentativne pauze, sami znate promene koje su se desile, pre svega mojim dolaskom. Očekivanja naša su da neke stvari koje smo mi, ajde da kažem, pokušali da implementiramo toku ove nedelje, sprovedemo na terenu što kvalitetnije i što bolje. Mislim da već vidimo neke pozitivne pomake i siguran sam da će se to već na samoj utakmici pokazati u subotu. Protivnika poznajemo dovoljno dobro, već smo odigrali nedavnu utakmicu u kupu sa njima, napravili smo analizu, verujem i oni našu, tako da nekih tu nepoznanica posebnih nema. Mi imamo naše ambicije, nemamo dovoljan broj bodova, onako kako smo priželjkivali, u skladu sa našim ambicijama, tako da idemo da se nadigravamo i da ostvarimo povoljan rezultat. Hvala vam na očekivanja pred meč. Pitanje. Hvala vam. Iskoristio bih priliku da poželim puno sreće šefu i njegovim saradnicima u budućnosti. Pa kao što je šef rekao, nema tu nekih nepoznanica što se tiče Spartaka, pogotovo što smo pre 2 nedelje igrali utakmicu s njim u kupu. Verovatno će to biti dosta drugačija utakmica jer su oni tom prilikom igrali u nekom izmenjenom sastavu, ali pripremili smo se dobro nam je došla ova reprezentativna pauza, da vidimo na koji način novi šef razmišlja, a na nama je da primenimo sve te nove stvari već u subotu i da se vratimo u Beograd s pozitivnim rezultatom. Hvala puno. Izvolite. Ima li pitanja možda? Kakve je pitanje za gospodina Stolicu? Kakva je zdravstvena situacija u ekipi i da li su svi spremni za utakmicu u subotu? Dobro, to je, onako da kažem, jedna stvar koja uvek raduje svakog trenera. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da su svi igrači na današnji dan u stroju. Imali smo 2 reprezentativca koji su bili odsutni tokom ovih pauza i oni su se vratili. Blagović nešto ranije, Filipović evo danas prvi put sa nama će da raditi trening. Svi ostali su zdravi, spremni, tako da to je zadovoljstvo s moje strane da najavim za utakmicu. Hvala. Hvala vam. Izvolite, imamo pitanja možda još? Ukoliko nema, hvala vam što. Hvala vam. Hvala svima.